Dobar dan. Dobrodošli u moj novi video. Danas idemo da obiđemo posle 22 dana, koliko nismo bili ovde, radove na novoj autobuskoj stanici na Novom Beogradu. Vidjet ćemo dok se stiglo sa radovima, da li uopšte ima radnika trenutno, pošto na neke gradilište videli se da ima, neke gradilište da nema. U svakom slučaju sad ćemo to sve ispratiti snimkom, pokušati naravno da uđemo na gradilište da vidimo kako to izgleda, da li se nešto promenilo. Idemo jedan snimak od ozdo. U svakom slučaju, hvala vam na svemu, hvala vam na komentarima. Vidjeli ste da sam dobio neku novu monetizaciju za kanal. Pristupnost, znači to je kao član kanala zajednice ko želi pristupiti. Ko ne želi, naravno, nikakva obaveza ne postoji. To ono što smo često ljudi pitali, kako da pomognemo, kako eto postaviti član kanala. I onda ima platni razred u toj situaciji. Eto, to bi otprilike bila ta priča. Hvala vam svima naravno na komentarima, hvala na svemu. Idemo dalje, idemo još bolje sa novim snimcem, naravno svaki dan. Tu sam uz vas. Živi bili, idemo snimkom dalje. Novi Beograd, kao što vidite. Prohodni bulevari. Delta City preko puta. Za one koji ne znaju, dole sam snimio zgrada VES 65 i dalje stoji. Nepoznat je razlog zašto se ne završava nekoliko spratova. Vjerovatno, tako to i treba, ne znam. Nemam od koga ni da saznam, iskreno vam kažem, jer je sve zatvoreno, nemamo pristup radnicima, ni gradilištu. Izvinjavam se ako malo trese kamera dok hodam. Ali ovde ispred mene, kao što vidite, evo pogledajte, sneg i onda jednostavno led i onda moram da odam malo drugačije. Idemo dalje. Ono što se oma primećuje, to je da radovi ovde trenutno stoje. Pogledajte. Znači, to je i prošli put bilo ovako, ništa se nije promenilo, sem što se nastavio krov od perona. Evo, imamo čak i radnike, da vidimo šta rade. Za ovo gradilište je mali broj radnika, naravno, zašto ovo treba da bude završeno u naredna 3 meseca, koliko ja znam, ali vidjet ću tačno, pa ćemo da saberemo zajedno koliki je datum početka i datum kraja. Da vidimo šta se dešava. Evo, ljudi rade gore, znači postoji, znači varenje ostalih stubova na samom peronu. Nema mnogo radnika, verovatno zašto je zima, mada sad opet zima, znači ne može da bude za neke zima, da neke ljudi ne bude. Ne može da kažemo ni nova godina. Danas je 15. Tome tu nešto drugo nešto ima. Šta? Nešto. Ovo čak nije ni varenje, ovo je postavljanje šrafova, koliko ja vidim. Znači, šrafovi se zatežu. Znači, celo gradilište, koliko vidimo odavde, to je, a kao što vidite i vi, evo snimak, dvoje ljudi. Ovdje je znači bilo izlivanje betona, ploče, to smo prošli put upatili kada je bilo mnogo radnika i mnogo mašina
troje ljudi. Lažem, jedan ima u ovoj mašini za podizanje. Kako? Naravno, kao i uvek. Živi bili, majstori. Hvala vam, hvala. Evo jedan snimak. Živi bili, hvala. To su naši dragi majstori pozitiva. Evo, kao što vidite, ljudi nam se javljaju, majstori koji rade, njih je troje, ali pozitivno, kao uvek i kod mene, samo pozitivno. Nećemo da dozvolimo, iako je troje, ipak naporno rade. Bravo za njih, bravo za njih. Idemo dalje. Kao što vidite, izliven je jedan deo više od pola, otprilike 70% ploče je izliveno. E sada, ovde je nastavak koji treba da bude, znači očekujemo vrlo brzo, znači nastavak izlivanja dodatne ploče, jer to je kao stanična zgrada. Međutim, po nekim drugim pričama koje sam ja čuo, e sad, da li su istinite, ne znam, ovde bi trebao da bude parking. Iako parking postoji sa desne strane, koji je već napravljen, kaže da će to biti parking, navodno, da bi se naplaćivao za sve ove ljude koji dolaze. Opet neka druga priča kaže da je to stanična zgrada. Stanična zgrada ove veličine, to je nešto ogromno. Znači da će tu biti veliki prihvat autobusa sa svih strana, što iz zemlje, što iz inostranstva. I dalje smo ostali na tri radnika, ne računam obezbeđenje koje mora da bude tu 0.24. Bulevari su završeni, to sam dan posle nove godine već prikazao, kao što vidite. Znači, pušteni u funkciju 3 i 4 trake. Znači, prelepo, prelepo, prelepo. Ovaj deo je isto bio slepo crevo, znači nije mogao da bude funkcionalan, međutim sada dobija svoj pravi oblik. To je lepo. Idemo dalje. E sada, iza će biti zgrade Kopernikus. Tu je zapelo, u stvari, to je njihovo zemljište, znači tu nema šta. Međutim, zapelo je oko toga gde će ovaj narod se premesti. Ima mnogo ljudi, hrane svoje familije, znači ne možete ih tek tako zatvoriti, izbaciti i reći, to mene zanima. Znači mora da se nađe mesto gde će ovaj narod da se premesti kad bude završio ovdje, da će se premesti neku drugu lokaciju. Jel, nije to sad samo tako jednostavno, okej, okay, ajde, uzemo i srušimo sve. Međutim, tu se naplaćuje porez, ovo su sve registrovane radnje. Znači, niko nije ovde divi, pa kao nema veze. Znači, od ovoga se živi. Pijača zgrada, znači pijača uprava, tako da je zakup tezgi, zakup lokala, prijava firmi, porez, PD, prijava radnika. Od ovoga se živi, znači država od ovoga ima korist. Znači, to je to, znači, mora da se, okej, okay, nađe rešenje i za ovaj narod. Ne može se ukloni da se to samo precrta i kažemo ne postoji. Mislim, ne može. Može. To totalno nije korektno prema ovom narodu, jer ovo postoji do 20-30 godina. Čak mislim, 30. Nisam siguran.
Što se tiče izgradnje Cepter kula, to neće početi kod godiništa narednih godina dana sigurno, zato što Cepter, videli ste, završava zgradu Ceptera na Novom Beogradu. Tamo su se trenutno fokusirali, verovatno je to veliki kapital, ko zna koliko novca treba da se prebaci ovde da bi se to sve osposobilo. Nećete, lako je njemu, imamo para. Pa nije baš tako. Svude investicije, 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 pa treba se radi da bi to bilo tako lako. Beograd na vodi bio ozvan za 2 godine. Je li tako? Imamo milijardi. Ne može, drugari. Znači, neke stvari ne idu baš to tako. Nego čekaju da završe, pa prebacuju mašine, pa prebacuju radnike i tako dalje i tako dalje. Samo nemojte da pričamo o Kinezima, o tome kako oni to mogu, to su ljudi, ima ih milijardu i nešto. Nas ima u Srbiji 8 miliona. Eto, to je otprilike to. Idemo dalje snimkom od ozdo, da vidimo da ćemo moći da uđemo na samo gradilište, da ćemo dobiti dozvolu naravno, i da snimimo kako to trenutno izgleda. Uživajte, zapratite, lajkujte, hvala vam. Evo, ponovo, znači, vraćamo se. Bulevar, kao što vidite, je završen i jedan i drugi. I antifašističke borbe i Jurija Gagarina. Sada to izgleda mnogo, mnogo, mnogo ozbiljnije. Lepo za videti. Žao mi je što ovde nema radnika. Dobro, idemo dalje. Kao što vidite, ovo smo prošli put radili. Znači, bulevar je urođen tako što je postavljeno, znači, novo drveće. To je ono što se dugo čekalo. A sad, da li je to, znači, izdrži ove zime, ako ovo nastavi da bude neki minus debel, nemam pojma, ali ljudi koji se bave time, verovatno, znaju bolje od svih nas šta treba. Preko puta, kao što vidite, toplane. Ovde građevinsko preduzeće Napred preko puta će da zida novi objekat. E sad, kako okrećem kameru, kako me prate, znači tamo kod mosta, vidite, to je taj ceo potez gde je brodogradilište, tu će biti Cept. Kada? Ne znam. U svakom slučaju ćemo da ispratimo sve, ali sam obećao, čim bude malo tople vreme, da ću prošetiti taj deo, da vam pokažemo od kako to izgleda dozdo i od ovo. E sad, ono što je vrlo bitno, tako je. Znači, radovi su počeli početak radova 15. marta 2019. godine, kao što vidite. Rok izgleda je 21 mesec. Znači, 15. marta 2020. A, znači, 15. marta 2021. to je... Pa, treba bude završen. Čekajte. 15. mart 2019. 15. marta 2020. to je 12 meseci. I 15. marta 2021. Znači, fački je trebalo da bude završeno sada. Mislim da se nije stiglo ni na pola. Ne znam što ne kažem. Dobro, budemo strpljivi. Sada vam kažem, to je jedino što možemo, da budemo strpljivi, ništa drugo ne možemo. Sada radimo. Idemo dalje. Ovde su bile smeštene kućice. Ali ovde više nema ništa. I nema nikog. Aha, ovde sad piše... Ovde piše... Evo šta piše. Ovde piše sad početak radova 2020. godine. Rok izgleda 270 dana. 270 dana, to je 9 meseci. Znači, dolazimo opet do marta. Sad, kako je ovo sad podeljeno? Ja ništa ovo ne... Dobro, idemo dalje.
Evo ga moj čuvar. Ajde da te snim. Gde si? Ajde. Bravo, bravo, Kjer, bravo. Ajde idemo. Kao što vidite, dobili smo dozvolu. Pitali smo. Ulazimo. Znači da vidimo, ovo će biti peroni kao što vidite. Evo. Šta je? Dobro, dobro, ajde. Već se nazire kako će to izgledati. Znači, peroni, stanični deo će biti, ovdje su peroni za sam deo. Vidite kako izgleda. Odlično. Ima još dosta posla ovdje. To je koliko sam razumio. Sada čovjeka što mi rekao, znači, tri ili četiri firme su ovdje različiti izvođači. Neki su bili samo ispred, znači sa ispred gradilišta, ispred autobuske stanice, a neki rade unutra. Evo sada dolazimo da vidite kako izgleda, znači, ova ploča što je izlivena. Evo vidite. Ploča se izliva. Ovo je izliveno iz tri dela do ovdje. Evo vidite gdje je presek. Nazire se kako će da izgleda, znači, kompletan ovaj objekat. Te sad kažem opet najveći, šta će biti ovdje, to čak ni na crtežu ne postoji, ispred sam gledao plan. Kao što vidite, nazire se kontura kako će to sve izgledati, sem ovog nerešenog dela. Ovo sve ostalo je, znači, sistemski urađeno. Kažem, to su kašnjenja u nekim radovima. To nije već za neku dublju analizu. Vidjet ćemo šta će biti i zašto se toliko odugovlači s ovim. Međutim, kažem, kao što stigli radnika, nema. Sem on, troje ljudi, sve pohvale za njih. To je prilike to što se ovog dela tiče. Naravno, nastavit ćemo da pratimo cijelu ovu građevinu i da vas izveštavam kao i uvijek, da budem prvi na terenu, da imate prave informacije. Idemo dalje snimku. Ogroman je ovaj plac, znači stvarno je velik. Znači ovo će vjerojatno biti za prijem autobusa koji ne uđu u stanicu, koji čekaju faktički na ulazak na perone. Jer vidite da ima sa svih strane raspoređeno. Znači ovdje otprilike na ovom mjestu možda stane samo u liniji ispred mene. Mislim da stane 12 autobusa, stvarno to je 24. 24 tamo, znači 48. Znači ovdje faktički sa leve i desne strane iza mene oko stotinak autobusa bi čekalo na peron. To je otprilike toliko. Vidjeli ste kako to izgleda. Lepo će da bude kad se bude završilo. Ono što sam uspio da saznam, za ono što nisam znao,
to jeste stanična zgrada, ali sa nizom parkinga ispod, koji će se naravno naplaćivati. Znači, bit će dva ili tri nova parkinga, pa stanična zgrada, pa sve ovo ostalo. Znači, i u pravu sam i za jedno i za drugo što sam čuo, ali nisam imao tačnu informaciju, to je to, da podarim to sa ljudi. Hvala vam, evo, počinje sneg polako vrnu, naravno. Zapratite, lajkujte, uživajte. Hvala vam na svemu. Živi bili.